Ovaj video sadržaj je namenjen za gospođe dame. Nije ni tajna da je žena stup kuće i da mahom gospođe i dame biraju i kupuju nameštaj. Situacija na vašaru u Rumi je, nameštaj nikad nije bio jeftiniji. Velika ponuda, a mala potražnja. Za primjer ću uzeti stolicu izložbenog salona Bosna iz Indije, koja je sa cenom od 22 evra pa gore. A pošto se najčešće dešava da gledaoci ne odgledaju sve do kraja, ja ću da istumbam ove video fajlove. Neću biti onako kako sam i snimao. Biće sve haotično, a vi kad dođete, kad posjetite rumski vašar, imate na vašaru veći prostor za razgledanje, ne onako skučeno kao u izložbenim salonima nameštaja. Ovdje imate veće mogućnosti da bolje odaberete šta vam od nameštaja najbolje odgovara. Napominjem da je ovo samo protrčavanje kroz nameštaj, pored nameštaja na rumskom vašaru. A da bi samo jedna soba mogla da se onako pristojno snimi, da se izmontira, treba nekoliko sati. Ovaj video sadržaj je napravljen sa mobilnim telefonom. Ako i vi imate mobilni telefon, možete da napravite sličan video sadržaj. Znači, ne zamerajte mi što ja samo protrčavam. Vremenski sam ograničen.